Išli smo u jedan manastir i tu smo iskoristili priliku da malo prikažemo naše duhovne značajne kompozitore, duhovni u stilu kompozicija, tako da pevali smo Josipa Marinkovića, pevali smo Mokranjca u zidinama manastira. Eto, tako da je taj put značajan i samim tim što smo na neki način promovisali naše kulturne, našu kulturnu baštinu.